Gospođo Slavka, recite nam zbog čega danas izvršitelji dolaze ispred vaše kuće? Pa ja mislim da njima to treba, ovaj objekat, ovaj cijelo što ima, i oni to hoću da rušu sve, ne samo mene. Prvo je mene, pa posle sve ove druge ostale bi oni isterali. Sa koliko novca se vi izdržavate mesečno? Koji su vaši izvori prihoda? Pa 12.000. Ja šta ja imam to? Ja da sa 12.000 ja živi. Nemam ništa drugo. Koliko novca ste do sada platili za ovaj izvršni postupak? Oko 100.000. Ja sam to dala. Mm-hmm. Ima i oni tamo sve. Ali hoću još. Ako dođe do izvršenja u jednom momentu, šta ćete vi da uradite? Da li imate bilo kakav alternativni smeštaj? Nemam ja nikak, ja jedino da se ubijem i ništa. Ništa drugo nema, samo da se ubijem, što će mi život?